lično mislim da je bolje da se ukinu i provere porodice koje imaju po 2, 3, 4 primanja, ne žive na prostoru Kosova i Metohije i da se onda taj novac ubaci u kasu sa ovim socijalnim programom za Kosovo i Metohiju. A što se tiče ovog našeg severnog dela, lično mislim da je više zbrinut nego što se tiče dole juga. Jednostavno, ovde je jako, jako teško. Činit će ovih 20.000 i koliko sam razumela, da li je taj program do kraja usvojen, po 5.000 po članu porodice, odnosno detetu. Činit će kako da neće. I bit će da je kamo sreće da je to bilo mnogo ranije. Ali opet, ako ti nemaš slobodu da se krećeš, nemaš svoj proizvod, nemaš svoju školu sutra, da ne znamo dokle ćemo da stignemo. Ovo sve vodi na izvesnost.